Aleksandar Ljubičić iz Brčkog. Ti si mi u krvi, prva pesma, Zdravko Čolić. Pored mene se nalaze Aleksandrova devojka i drugar, je li tako? Da. Pogledom me miluješ, ko da me dodiruješ, i svaki put kao da je prvi. Ja stalno mislim prestaće, iz čista mira nestaće, al požuda ne prestaje, ti si mi u krvi. Toliko dugih godina, uzimanja, davanja, ostajem poslednji i prvi. Zbog tebe sanjam cigane i smišljam slatke prevare, al đavo se ne predaje, ti si mi u krvi. Ako te podvedu cigani čerkari, ili te ukradu strašni haremski čuvari, ako te podvedu ja ću da poludim. Bez tebe ne umijem više jutrom da se budim, jer ako te odvedu sve će da se sruši, pamti me ko prijatelja, čuvaj me u duši. I onda kad misliš da je prekasno za snove, za sve. Zdravko Čolić je donio Aleksandru tri moguća da. Prvi je bio Đorđe David, pa onda Saša Matić, pa Ana Bekuta. To su za sada tri potencijalno da. Aleksandar već ima iskustvo, bio je ranijih godina u emisiji Zvezde Granda. Sad odlazimo malo do Niša, grupa Kerber, Bolje da sam druge ljubio, druga pesma. U tvojoj kosi sam sakrio zvezde, mesec u kući od lanova, ispod kaputa sve ranjene ptice i dugu iz moga jastuka. Na tvome vratu mi ostale usne, u džepu plan. Daleki u oku, posljednja tramvajska stanica, jeftina noć za sve, neverne drugove. I ceo svet nek zagori samo da tebe prebolim, bolje da sam druge ljubio, radosti moja, moja nevera. Sam vas lajem noćima na tvoje prozore, bolje da sam druge ljubio, radosti moja, moja nevero. Kobe sam vas lajem noćima na tvoje prozore. Evo, šest da mogućih. Ćemo i tekako imati šta da prebrojimo. I da, dakle, samo jedan glas do maksimalnih sedam, tako da možemo slobodno ti kažemo svaka čast. Aleksandar Ljubičić iz Brčkog, Bosna i Hercegovina, je li 24 godine? Tako je. Dobro večer i bravo. Svaka čast. Svare. Hvala. Evo, čuli smo već i prvi komentar od Saleta, ali naravno da će Saša da se... Pa čim je počeo da peva, Sale mi je rekao, ovaj dobro peva. Ko je ovaj rekao, to je taj. Da. Samo imam jednu zamjerku. Kaži. A to sam ja pričao i ranije kandidatima. Samo bez jer ako te odvedu i ako te odvedu. Nema tih poštapalica jer i... Znači, pevajte onako kako tekst
Bravo. Je napisan Bravo. I onda je to sve vredno. Hvala. Bravo! Ljubičiću, ti si prošlu sezonu propustio, je li tako? Tako je. E, evo te sada u punom sjaju, ono što bi rekli, imaš 6 da. Sad ćemo pitamo, Viki, da ili ne? Da, naravno, odličan. Dobro. George, da ili ne? Da. E, Jelena? Pa meni je bilo pristojno. Okej. Dobro, može. Može, dobro. Marija? Može i kod Marije. Dobro, Ana? Bilo je lepo. Da, dobro. Odlično. Sale? Da. Dakle, 6 od 6, svi su potvrdili svoje mišljenje i kada su te ugledali. Da. Kakav početak večeri. Ali u večeri. Poslednjoj sezoni kad si bio, Marija nešto vikala na tebe, sećam se. Marija? Pa ja sam ga prepoznala, znam o kome se radi, znam i šta je pevao i zašto je ispao i zašto sam vikala. Jako dobar kandidat, ima puno toga da se ispravi kod njega, ali se meni, da, ali se meni dopada i kako on peva i kako se ponaša i kako izgleda, sve to može da bude daleko, daleko bolje uz adekvatnog mentora. Mislim da je ovo jedan jako zanimljiv kandidat kada je ova vrsta da. Muzike u pitanju. George, bio je tu i Kerber, ili tako? Dopalo. Jeste, ovaj, s tim što si svestan da u Kerberu, pošto si se mnogo dao na baladi, malo su ti te visine bile s vremena na vreme klimave. Malo palo. To otvoreno E koje postoji, koje može da bude smetnja, ali u nekim numerama i ne. Ako slušaš tu vrstu muzike, otprilike znaš o čemu pričam, ali da, izgled i ton apsolutno mi se poklapaju. Dobro. Hvala. Bosanac, pa gde si ti, Bosanac? Evo, pije kaf. Čovek pije kaf. Evo, što? Pa čisto onako, ajde da te čujemo malo, mislim. Da? Ušta. Pa čujem, pa mislim, on jedini... Evo, ja ću reći, ti stvarno super. Ali ima prva pjesma, nije CR čulo tamo, ono, krvi i prvi. Aj, sad, aj. Mislim, ajde. Ne, ja sam to jednom rekao, to je jedina pjesma gdje se pjeva na samoglasnik. Da, da. Sto narodnjaci radili, bili bi obješeni na terazijama da. I visili. Da. Prema tome, ali je čola veliki i kovač, tako, ja mislim da je kovač vrata. I prema tome to može. Ali druga pjesma, stvarno, cijela strofa do refrena je bila niska. Nije Jesu. Bilo s vremena na vrijeme, nego je bilo s vremena na vrijeme da nije bila niska. Eto. I zato nisi stiskao. E, zato. I znaš kako operske pevačice pevaju, imam ja bolji kandidata koji će doći. Od njega? Pa normalno. Imaš bolji kandidata? Pa normalno. E, vidjet ćemo. E, baš me interesuje u drugom krugu da im. Šta ti to imaš? Dobro, u svakom slučaju, Ljubičiću, dobio si 1, 2, 3, 4, 5, 6, da. Možda biraš, brate, koliko hoćeš. Ajde. Da. Koga ćeš? Do preko sutra. Pošto preprošle sezone, kao što ste rekli, sam imao galamu od strane Marije, želim da ispravim to, tako da biram Mariju Šerifović. Okej. Okay. Evo, Marija piše, beleži. Već znamo da se tu oko brojka 30 izvedeni kandidati. Da, da. U svakom slučaju izborit ćeš se ti za svoje mesto, ne sumnjamo i drago nam je da ostaješ u takmičenju. To je ono što je najvažnije. Ajde, neke sa srećom. Uživaj. Otrvi se u backstage-u, srećan put. Dolazit ćeš za Beograd, morat ćeš da vežbaš. Tako su pravila, jer zaista je velika stvar dobiti mentora. To je ono što ovo takmičenje čini i tekako posebnim.